Danas smo na mestu koje govori više od 1000 reči. Ovde, u Raškoj, u srcu srednjovekovne Srbije, sve je počelo. Mi iz Srpske stranke Zavetnici stojimo odani pred nasleđem predaka i odgovorni pred budućnosti naših potomaka. Došao je trenutak da se zajednički i složno, kao nikada do sada, ujedinimo u odbrani naših principa, ekonomskog patriotizma, suverene i slobodne Srbije, podrške porodici, roditeljima i deci, obnovi naše kulture i vrednosti, ulaganju u naše selo i naše domaćine. Da podignemo i obnovimo Srbiju baš kao što podižemo Đurđeve stupove.